3 godina, naselili upravo ovde parcelu i okolo i u stvari na Lade su počeli da stvaraju, da se, da kažem, kuće i tako dalje i da negde naseljavaju ovo gorjenje. Tako da izvoli Hvala. Na degustaciju. Kako to običaj nalaže, prvo po jednu, Jel tako? Pa tek pa za dobrodošlicu, da naravno, za dobrodošlicu. Hvala. Užičani su poznati po dobrim dobrodošlicama. Dobri domaćini. Apsolutno. Uzdravlje. E, sad viš, ti kažeš uzdravlje, a kod nas se kaže ovako, zdrav si, a odgovara se, od Boga ti zdravlje. Tako piše, vidiš, kod nas na flaši, to sam ja odlučio, želeo da istaknem kao neku način kako su naši zdravili pre tih 200 godina, negde tako se zdravilo u to vreme i mnogi ovde iz ovog kraja tako kažu, zdrav si. Od Boga ti zdravlje. Kaže jedna izreka, jedna je dovoljno, dve su već malo. Slažem se sa time, pogotovo u ove naše rakije. Ove šljivovica. Tako je, ove šljivovica. Vi samo šljivovicu radite. Jeste, za sada radimo samo šljivicu s kojom smo izašli na tržište, što ne znači da nećemo, jer mi smo, evo, ove godine nešto napravili čisto probno, onako malo pravimo viljamovku i pravit ćemo dunjevaču, ali čisto ovako, ali ono što, zašto smo se mi deklarisali i šta jeste ta premium rakija, konkretno evo ovu što sad pijemo, to je već 10 godina stara, tači 10 godina je stajala u buretu i mi to odvodimo pod njenu starost, da. Ona možda ima i malo više, ali je jednostavno 10 godina stajala u buretu i radimo ono što je specifično za naš proizvod, za našu rakiju, jeste da svaki plod se prvo opere, oguri, vadi koštice, praktično od one marmelade, od džema, koji mi stavljamo na leba da jedemo, e, od njih pravimo i ovu našu rakiju, ali i ono što jeste zanimljivo jeste da sve što radimo, radimo iz naših šljivika i imamo do sada već 5.500 stabala sa kojih se šljivo ubire, ali evo i sadimo nove sadnice, imat ćemo preko 10.000 stabala ćemo imati od naredne godine, tako da je to nešto sve odavde. Tako da mi imamo ceo u stvari taj proces, da kažemo od početka samog, od džubranja do posle prskanja i svega onoga što ide, da bi se to ta šljiva očuvala i došla do ove umetnosti u čaši. Upravo umetnosti u čaši. Jeste da mi je, on je, da kažem, kontrolisan taj ceo Absolutno. Proces i samim tim i verovatno je nešto što može mnogo bolje da se, čim možete bolje da iskontrolišete, onda vam je mnogo lakše u odnosu na to kada neko eventualno mora da dokupljuje grožje ili kazne vino, ili rakija što se tiče nekih Da. Voćki i voće uopšte. Tako da je to nešto što je specifično za našu porodicu i naravno ovo je negde gledamo da to bude ona tradicionalna receptura, naravno sa ovim novim modernizacijom i tehnološkom koji su nakada naše preci radili, pazi, od 1800 do 20. godina. Želim da čujem kako je sve počelo. Ono što ja mogu da što imam, u stvari kao neki saznanjem, i naravno iz dana u dan nešto novo istražimo, saznajemo neke novine, jeste da, kažemo, oko 1820. godine su počeli proizvodnju ti naši preci. Avram i Joksim, to su dva brata koji su došli, ne znamo ime otcu, koji je došao na ovo imanje i počeli su svoju sadnju, proizvodnju svojih prvo šljiva i svih ostalih voćki i šta je u to vreme se radilo i onda vremenom su oni pokrenuli taj posao destilacije, njihov, tačnije, Joksimov sin, koji je u stvari naš predak, to je ta naša grana, on je u stvari, njegov sin Milan je bio i narodni poslanik u Kraljevini Srbiji, pored toga jeste da je bio i, eto, to sam skoro saznao, poslao mi čovjek koji istražuje, koji istoričar, koji je pokazao mi u stvari zapise da je on isto bio predsednik suda i predsednik opštine ovog celog okruga, Rasinskog okruga, tamo 1897. do 1903. godine. Znači on je tad već imao 30 i nešto godina, možda 40, i on je tad, što odmah govori da on kao neko ko se rodi ovde, to je znači 1000, da. Možete tako da definišete koji su to negde godine kada se šta dešavalo, tako pokušavam nekako malo da istražim, naravno ne mora znači da je to sve, baš da kažem šta još nećemo saznati o svemu tome, ali ono što jeste, znam iz priča mog oca, mog pokojnog oca, koji je stalno mi to prepričavao, on je imao tad 14 godina, da su moji, to je njegov, otac i njegov deda i pradeda, koji je bio u stari taj Milan, je Ćirov, njegov deda, oni su imali u Visibavi i tu je negde možda čak i ta informacija, sad dalje konkretno, ali mislim da jeste,
ta prva požegača zasađena, to je blizu tu imanje, i da su odatle oni kupili, ubirali šljivu iz ovih ovde, ovog ovde imanja, i da su u stvari onda dole uz put imali svoju destileriju gde su proizvodili. To znam da su 43. Tačnije, to je ono po priči što znam, da je 43. došla nemačka ekspedicija, i tad bilo, to je za vreme Drugog svetskog rata, i u stvari tu destileriju celu zapalila. Šta više, znam da mi otac pričao da je to bilo godina kad je stvarno šljiva fenomenalno rodila, kao i ove godine, evo, je imamo tu situaciju da u celoj Srbiji je šljiva rodila bolje nego ikada, gde su stvara tada bili svi kapaciteti apsolutno puni, prepuni, i da je to stajanje, ta džibra koja je bila pripremljena za destilaciju, u stvari oni su to zapalili, taj alkohol je gore, kažu da je to 10 dana, 2 nedelje, to je gorelo bez prestanka, kao da je atomska bomba da, bila. Da, oni su znali da je znali šta tu zapravo zapalili, tako je, šta su zapalili, znam da je od tata mi odak pričao, da su kad su došli Nemci, seća se toga, kaže los, los, i onda su oni bežali gore u brda da se sakriju i gledali od ozgo kako u stvari cela destilerija imanje gori. Da. Te 43. se to desilo, a 46. su u stvari nama komunisti oduzeli imovinu kao narodnom neprijatelju, zato što je naš deda bio, da kažem, četnik, neko ko je bio za kralja i otadžbinu, to je u to vreme, nije se više, kao što znamo uopšte šta se sve dešavalo, jednostavno nas su deklarisali kao takve i jednostavno su nam oduzeli svu tu imovinu, ostali su samo neke delove, konkretno ovo imanje gde je od početka naše, to je ostalo, srećom, pripalo je tada mom rođaku i njegovoj porodici Radomiru Bosičiću, koji je u stvari i ovo sve i održava i negde obnavlja. On je u Americi već 40 godina, tamo je stekao jedno poslovno, je stekao neko svoje bogatstvo, da kažem. Ima tamo svojih... je ostvario američki san, američki a san, ovde ostvario srpski san. Tačno, i ovde negde prenosi to tamo što je stekao da. I što je negde naučio, pokušava da prenese ovde i da nekako obnovi ovo naše znanje, i on je, da kažem, tamo posjeduje tih 18 nekih majdana, tih rudnika kamena, koje i njemu stvarno čovjeku možda nije potrebno kao biznis da sad nešto on tu od toga ne živi od toga, ali je svakako imao želju s obzirom na to šta je naša istorija, da vidimo da obnovimo to. I on je 99. počeo upravo ovaj zamak koji imamo prilike da vidimo, je nešto što je on tada počeo da gradi. Upravo sa ciljem, zašto zamak sa ciljem? Zato što su naši bili za kralja i otadžbinu i negde kao ajmo, nekako imamo te neke istorijske činjenice da se naš, taj predak Milan Bosilčić družio sa kraljem Aleksandrom i da je jednostavno on dolazio često ovde. Kad na čašicu rakije. Tako je, jednostavno bili su bliski prijatelji i negde iz tih kao potreba, pobuda, ajmo da napravimo, on je hteo da napravi nešto zanimljivo, nešto ne svakidašnje, to je taj zamak, ali svakako pored toga je odlučio da još 2000-ih godina, tada isto u to vreme, znači odmah posle početka gradnje zamka, da obnovi i destileriju, tako što je počeo prvo da sadi se naravno šljive, a nakon toga, recimo, naši prvi, od tih prvih zasada, te prve destilati koji su bili, jeste od 2007. neke ozbiljnije te količine, tako da su to ta naša najstarija. I od 2007. godine, te prve rakije, one su u stvari danas došle, tek izlaze na tržište. Tako da mi, ovo što pričamo, 50 i 15 godina, to su u stvari ti destilati koji su od tih 15 godina prikupljani, čuvani i naravno tu su u određenim nekim prostorijama skriveni. Koje ćemo posle da obiđemo. Neke ćemo obići, tako je. A neke ostaju skrivene. Neke ostaju. Ima tu stice konstitucije, on mi kaže, ne boj da brineš, kaže, nema veze to što mi kaže 2007. To je ono što postoji nešto što nismo kao krenuli sa destilerijom, ali postoji nešto i starije mnogo. Ja lično ne znam gde se nalaze ta posebna burad, ali svakako u nekom trenutku ćemo i to probati. Da nazdravimo, pa da obiđemo šljivijeke, može? Može, apsolutno, slažem se. Zdrav si ili zdrava si? Od Boga ti zdravi.
mesto gde smo bili. Nisam pomenuo, krenuo sam u jednu priču, a nismo pomenuli da je to mesto, u stvari to je stara kačara ili mesto gde se čuvalo mleko. Ima preko 100 godina, što je ono što je impozantno. A na sve to jeste da to mesto gde smo tu nju postavili je jedno mesto gde će da bude muzej rakije. Ideja jeste moje porodice, mogu da kažem, rođaka i brata iz Amerike, da u stvari napravimo muzej rakije, da opet prikažemo kako su nekada naši preci, na koji način su radili tamo 820. nakon toga, kako se u stvari taj tehnološki razvoj išao, kojim putem, i tačno imate od tog početka kako je išlo, i naravno dole se spušta kao onoj destileriji koju ćemo posle da posetimo, koja je danas onako jedna moderna, ozbiljna destilerija sa savremenim tehnološkim, svim mogućim tehnološkim potrepštinama i onim što s čime se ona proizvodi, ta naša vrhunska, da kažem, rakija. Ako se vratimo na mesto na kojem smo sada, to je među ovim divnim šljivama, to je ono što je kod nas specifično. Mi u stvari sada ono što radimo jeste da radimo rakiju sa tri, to jest u kupažu, da kažem, sa tri sorte šljive: Čačanska rodna, Požegača i Stanley. Naravno, najveći broj onoga što imamo u našoj rakiji jeste da je 70% ide Čačanska rodna, a nakon toga je Požegač u pitanju, tek na kraju mali procenat je Stanleyke. Međutim, u toj od 15 godina nema uopšte Stanleyke, samo je Čačanska rodna i Požegač. A kao što sam ti već rekao, Požegač je nešto što je specifično za našu porodicu, jeste da je među prvim stablima ona zasađena u Požegi, na imanju koje imamo tamo. To je Visibaba, to je zemlja koju sam ja, u stvari, koju su moji preci kupili i koja je više od 100 godina bilo u posjedstvu moje porodice, lično mog pradede Čukundede. Međutim, desila se situacija tad 43. kada su Nemci došli i uništili našu destileriju, a nakon toga komunisti oduzeli to imanje, ja sam restitucijom vratio svu tu zemlju, taj pogotovo te ceo parcelu koja se sastoji od 18 hektara. Tu su i njive, tu su i livade, i to je ono što želimo da obnovimo u nekom trenutku. I mislim da čak ću da se potrudim da vratim baš upravo Požegaču na toj lokaciji, da bude nešto što je autentično nekada. Naravno, ne možemo imati iste te šljive koje su nekad bile, ali svakako da pokušamo bar koliko toliko da vratim neku tu stari deo, neki taj istorijske neke te stvari koje su učinile i od kojih je moja porodica na kraju krajeva i živela, stvarala i gradila celu našu, ne samo materijalnog, nego uopšte istorijskog i nekog tradicionalnog. Znaš, ovo nije ideja naša, samo pitanje toga, niti mi živimo od ovoga. Ovo je nešto što ima i veći interes naše porodice, to je vraćanje tradiciji, vraćanje onome što su naši. Ako vi saznate da ste, recimo, evo već sad više od 200 godina neko je proizvodio upravo slično nečemu ovo što mi sada pijemo, onda stvarno nema razloga da taj brend se ne vrati, da hoću da bude taj Bosilčić brend, da je to prezime Bosilčić, opet da obije svoje mesto, ne samo u Srbiji i u regionu, nego uopšte u celom svetu. I evo, šta sam još saznao kad smo istraživali, jeste da se u to vreme ta naša rakija išla je u Austro-Ugarsku, išla je za Nemačku, izvozila se. I ono što znam da su naši tada i još u Kraljevini se izvodile, su se te prve šljive su se izvodile, da li sušene i ovo za, upravo za Nemačku, za Austro-Ugarsku, ali naši su izvozili tu rakiju, ne samo što su naši ovde, da kažem, lokalno i uopšte Srbi pili to i uopšte ovaj ceo reon, nego je uopšte išla u Evropu. I hoću i to da vratim. Da. Da jednostavno taj brend se vrati, taj imidž, i nadam se da ću uspjeti u tome. Mislim da hoću. Ja sam ono, šta god sam u životu započeo, teško da odustanem tek tako lako, i to je ono što je moj, da kažem, neki manir, neka moja dalje, taj okolnost je neki moj, da kažem, onako, vjerojatno to ide tog istog porodičnog. Sada sam htjela da se nadovežem, mislim da vam je to porodična crta, Bosilčića. Porodična crta, da, Bosilčića, jeste ta upornost u nečemu, i kad nešto stavimo, zacrtamo, ali pazi, nama te stvari ne dolaze tek tako što kao samo, danas ću to. U redu, desi se, ali mi dobro vrlo analiziramo situaciju, ono šta je trenutak, i kao evo, neko bi rekao, koliko ste čekali, ili kako mi sad kažu, evo ih novina, to je otkud sad ti, otkud vi sad, Bosilčići sa rakijom. Onda kad malo zagrebeš, nije otkud, nego zato što smo zagrebali i shvatili ko smo i šta smo i šta se dešavalo, onda ako uzmeš da je od 2000. prvi zasad, 2007. počela da se proizvedi ozbiljnije rakija, i koja je tek sad, pre dva, tri meseca, prvi put izašla na tržište, to nije nešto tek
tako nastalo, nego ima svoju neku tradiciju, istoriju i to je ono što mi želimo da probudimo, da svaka ova čašica probudi to neku istorijsku stvar kod svakog od nas. Onda ste nedavno rekli da je pravi trenutak da još jedan svih pet kolona, tako da dobijemo vrlo i najčistiju moguću rakiju, ali ono što je još na čemu mi zasnijemo i volimo, vodimo računa jeste o ekologiji. S obzirom na to da naša porodica ima svoje prirodne sirovine, to drvo, tako da smo odlučili da se ceo proces bavi na biomasi, da bude ekološki, da ta biomasa tu nam je taj kotao, koji u stvari zagreva naš kazan, gde u stvari on dalje ide svoj proces. I naravno tu izlazi gde dolazimo do onog suštine, do onog srca, do one lepote, ono, svega tog destilata, ali ono što jeste da ćemo mi još jednu stvar uraditi, a to je da sva ta toplotna energija s kojom mi ne znamo šta ćemo, imamo višak toplotne energije, za razliku od mnogih domaćinstava koji imaju, suočavaju se sa problematikom da nemamo toplotnu energiju, pogotovo u ovo današnje vreme, ova toplotna energija neće tek tako da ispari, nego će da se usmerava na zamak kad bude gotov, tako da će zamak da se greje tokom procesa destilacije, spoljni bazen koji će biti gotov, isto tako moći će zimi da se kupa u toploj vodi i da vraća se u ceo proces destilerije raslađena. Pored toga, ono što džibru koju mi kad ovo sve iskoristimo, ne ide tek tako, ne baca se, nego svu sirovinu koristimo, imaju tu posebne bazene gde se ta džibra taloži i gde u stvari mi u budućnosti pravimo naše organsko džubrivo. Tako da je u stvari jedan ekološki proces svakako, vrhunska rakija, mislim da je taj ceo zaokružen proces ono što mi pokušavamo da objedinimo i da mislimo po tome da budemo onako još dodatno specifični. Kada ste završili ovogodišnju berbu i dakle prva rakija iz 2022. moći će da se popije tek za 5 godina? Tek za 5 godina, tako da ja se šalim, pošto tek sada sam ušao, znači kad budem tu najstariji od 15 godina, pošto se sada imam 40, znači tek kad budem napunio 55, reću ovo je rakija ona kada sam se ja uključio, bio tu prisutan, tako da ima tome još vremena, ali svakako cilj 5, 10, 15 godina, to je nešto za što smo se zalažemo i sigurno će tako da i ide u starenje.